Zdravo svima i dobrodošli u moj kanal, danas sam tu sa novim videom i radit ćemo PR unboxing. Kao što znate, svi youtuberi dobijaju neke pakete od različitih brendova, firmi, neke nove proizvode koji su izašli i slično. Tako da ja ću vam sada pokazati sve proizvode koji su meni stigli u posljednjih, da kažemo, mjesec dana, malo manje. Uglavnom mi je sad stiglo u posljednje dve nedelje, nije ni bitno. Ja ovo do sada nisam radila jer obično što god mi stigne ja odvojim šta je za mene, šta je za giveaway i šta ću nekome da poklonim i slično. Tako da nikad ne stignem da snimim ovaj video. Sada ću vam pokazati neke najnovije proizvode koji su mi stigli, ali pre toga ja vam moram pokazati jednu stvar. Ja sam da je stigla pre jedno, ja mislim 10 dana i da vam nisam snimala ni u jednom ranije video, prosto sam žela u ovom, želim da vam pokažem što mi je stiglo i zbog čega sam jako, jako srećna, a to je ova kutija od YouTube-a. Verovatno svi znate o čemu se radi, uglavnom kada na YouTube-u pređete 100.000 subscribera dobijete silver play button ili ti kažem srebrno dugme, onaj znak iz YouTube-a. I ja sam prešla 100.000 u maju, ali prosto jako dugo vremena je trebalo da ovo stigne u Srbiju, da stigne kod mene, tako da je konačno tu. Kada se otvori ova kutija, tu se prvo nalazi papir na kome piše poruka od YouTube-a, tačnije oni mi čestitaju na 100.000 i tako ima neka porukica, uglavnom koja se šalje svima. I kada se ovo otvori, tu se nalazi silver play button, ja ga sada držim da ne ispadne, uglavnom morat ću ovako na dole da stavim. Na njemu piše Nađa Stanojević i ovo također možete da izvadite i da zakačite za zid, gdje ja sam ne bih cijelo otvarala. Meni za sada lepo ovdje gdje jeste, zato što ne znam gdje ću da kačim, šta ću da radim sa tim i slično. I zaista čim budem našla mjesta, zapravo da nađem pravo mjesto za ovo gdje bih volila da ga zakačim, ja ću to i uraditi. Ono što je zanimljivo jeste što se mi sada približavamo i cifri od 200.000 subscribera, jeste smo na 173-4, nisam ja sigurna, ali uglavnom tu smo, blizu smo i eto što znam, hvala vam zaista puno na tome i sad ću vam pokazati sve ove naredne proizvode. Neke sam već odvojila koje će biti u narodnom giveaway-u, neke sam odvojila koje poklanjam, ali većina zaista proizvode je tu. Prve stvari koje ću vam pokazati jesu se sajte Rombe, Rombi, kako god želite, znate da ja sa njim imam saradnju, ja mislim bukvalno od kada sam napravila YouTube kanal, tačnije nemam da oni meni nešto plaćaju i slično, već prosto ja volim da nosim njihove stvari, nemam nikakav problem što je to kineski sajt, zato što su stvari odličnog kvaliteta, zato što su stvari stizale sa Zarinim etiketama, zato što sam iste te stvari, isto kvaliteta vidjela, opet kažem u Zari, generalno na nju mislim, ali verovatno slične stvari imaju Stradivariusu i ostalim radnjama. Tako da i ovog puta čini mi se da su mi 6 stvari poslali i sad ću vam pokazati kako izgledaju. Za njih imam linkove i te stvari ću vam ostaviti dole jer se to prosto naručuje. Za ove ostale većine imaju da se kupe u prodavnicama, ne znam čak ni da li imaju online. Ja sam ovog puta bila opsednuta štraftama i ovim kao kockicama, imam tamo još štrafce, to ću vam pokazati kasnije. Prva haljinica jeste ova, ona je crno-bela, gore je ovako kao kragnica, kao da je košuljica. I vidite kakvi su rukavi, meni se jako sviđa što je ovo široko, jako lepo stoji, dođe od prilike čini mi se do ovdje, tako da vam ne bude ni prevruće ni prehladno, sasvim je korektne dužine, znači pogledajte ovako, s tim što je pozadi duža, što ja ovdje više volim, jer prosto želim da se osjećam sigurno da mogu da se sagnem i slično, a da mi se haljenica ne digne. Izgleda ovako i što se tiče, ja sam mislila da će biti mnogo providniji, ali nije, tako da dobro, možete lagano nositi donje još, ispod ovoga ne trebaju vam nikakvi šorcevi i slično, neće se providiti. Sljedeća stvar koja je također na štraftici ili na liniji je ova predivna haljenica. Naravno, mnogo ćete lepše vidjeti na linkovima ispod da vidite sliku kada je ova devojka nosi. Jako lepo, jedino što nezgodno, znači što ona pozadi ovako se ukršta. I što ovdje prosto meni je neukusno da devojka na ovo nosi brus, možda neki koji pozadi nema ništa, eventualno da je providan, ali ja to ne volim, ne nosim, tako ću još vidjeti kako ću ovdje nosim, ne stoje loše, opet kažem mora se vidjeti to zbog brusa, sviđa mi se prilično dugačka i prilično lepo stoji, ubacit ću vam sliku ovdje, jer prosto ko želi može pogledati linkove ispod, to sam već rekla, ali za vas koje mrzija ubacit ću vam ovdje da vidite, zato što zaista jako lepo stoji. Zatim ovdje je ovo iz dva dijela, ovo sam vidjela i zaista super djelovalo. Ja kada sam probala, nekako mi izgleda kao, ne znam, meni lično preseče, izgledam kao jedna ovako tubica. Uglavnom, gore imate ovaj deo koji ide, sad nisam sigurna da li ga nosite ovako, pretpostavljam da ne, mislim da se nosi ovako. Znači to nosite ovdje preko grudi i odmah ispod njega ide i ova kao suknica. To je sve okej, ali vi kada spojite ovo na ovo, ili svejedno sa koje god strane, nekako previše ima ovog dijela, ovako kao, ne znam kako se ovo kaže, uglavnom ovo rastegljivo. Jako lepa ova suknica, jako mi se sviđa, ne znam koliko meni dobro stoji, kažem, probala sam samo jednom i tu po mraku ispred ogledala, tako da ću definitivno probati da ga nosim, pretpostavljam sljedećeg leta, pošto sada već sam nekako prešla na jesen i ne verujem da će mi biti dovoljno toplo u ovome. Sada mi tu je jedna haljenica koju ja kada mi je stigla, ja nisam znala šta je ovo, evo ovako kada pogledate, nije vama jasno. Uglavnom, šta sad vi uradite? Čini mi se
da vi ovo ovako obučete od pozadi. Ja sam se zeznula i uzela sam veći broj. Nešto sam se uplašila da će mi biti malo i slično, ali definitivno to nije. Viđali ste sigurno negde online sa ovim haljenice. Uglavnom, fora je da vi kada to obučete, obrnete oko sebe i zavežete napred. To predivno stoji. Ovog puta sam uzela veći broj, zato što sam se uplašila da će biti previše kratka. Dužina je odlična, jedini je meni problem što je na meni velika gore, što su mi bretele previše dugačke, ali tu ću otići, to može se sredi. Uvijek mi je veći problem kad je nešto manje, jer to ne mogu da popravim, mogu nekom i drugom da poklonim. Ova haljenica mi se jako sviđa, tako da ću se zaista potruditi da je nosim, tačno da mogu da je nosim. Ovo je jedan od mojih omiljenih, da kažemo, stvari koje sam naručila. Uglavnom, ponovno na štrafte, znam. Ova je haljenica koja je duža, ja ću vam ubaciti ovdje sliku, pošto mislim da je sasvim glupo da vam pokazujem. Jedino kod nje je što je malo providna, tačnije, ne možete nositi tamo donji veš, to je skroz okej i normalno je da obučete, ne znam, ili u boji kože ili eventualno beli. Ali, ovo je prilično dugačko, meni se upravo zbog toga jako dopada. Fora sa ovim je što ima veliki izraz ovdje, znači nije preveliki, sasvim je dovoljan. Ako želite da bude više provokativno, ne morate ništa nositi ispod, tačnije na sebi možete imati samo brus. Ako to opet ne želite, možete obući majicu na bretele, možete ni kao top ili tako nešto. U svakom slučaju izgleda ovako, kod nje su dugački sasvim rukavi. Ovdje imate da vezujete oko struka i dole najnormalnija haljina, s tim što se strane ovako ima šliceve. Ja razumijem da je nemoguće da vam ovako se pokažem, kažem, ubacit ću slike. I ova posljednja stvar koja mi ništa posebno, iskreno, to je ova jakna. Ja ne volim ove jakne koje su iscepane ovako, tako da ću vidjeti sa njom ili ću pokloniti nekome ili ću staviti za neki giveaway i slično. Ja sam toliko Texas jakne dobila sa ovog sajta da ja više bukvalno nemam gdje da ih stavim i prosto ne trebam i zbog toga ne želim da čuvam nešto što neću nositi, jer ću nositi tri puta. Kao što sam već rekla, izgleda ovako. Svuda je tako pomalo iscepkana. Evo da vam pokažem. Što se nje tiče, meni lično ništa posebno, znam da imaju neko veliko sniženje, tako da ako želite slobodno pogledajte. Zatim sam u ovu jednu fiokicu ubacila neku šminku koja mi je stigla, tu imam dosta Max Factora i sad ću vam pokazati. Prva stvar jesu ovi puderi, tačnije, tu je Healthy Skin Harmony, njihov nov puder. Ja sam ga probala, odličan je, ja ga nosim u toku dana, sad ga trenutno nemam na licu, jer sam ga stavila ovdje u ovu fiokicu i otišla već sa šminkom i rekao ne mogu da idem po puder. Uglavnom, ja kombinujem nijanse 55B bež i golden 75, također imati i ovu bronz 80. Što se tiče moje kože, ona je normalna ka masnijoj i meni je sasvim okej. Meni se lice ne usija posle njega, sasvim mi prije tuku cijelog dana, laganje na licu, ne osjeća se i meni je to jako bitno. Kažem, ja kombinujem ove dve nijanse zato što još uvijek nisam skroz ova bež. Čini mi se da ima ukupno 5 nijansi, tako da obavezno pogledajte. A i kod mene je 55, 75 i ova 80 koju ne koristim jer je jako tamna. Nju sam mogla možda koristim u toku leta, ali prosto taj deo je prošao kad sam bila toliko tamna. Zatim tu su mi i ovi Max Factor sjajevi za usne, tačnije oni su sada kao lakovi za usne, slični su jako kao sjajevi kada ih stavite. Imam i 6, ali njega sam odvojila za poklon. Uglavnom, ja mislim da su ovo sve nijanse koje imaju. Sasvim je okej, ja nisam ljubitelj sjajeva za usne, ja se dosta puta zamažem i slično. Mislim da su odlični, posebno što se mene tiče, recimo ova roze boja. Volim da stavim mat i preko njega da stavim sjaj. Meni je to odlično, ne znam, tako sam navikla. Nekada u toku dana kada ne želim da stavljam mat karmin jer će da mi posle preko usne i tako dalje, stavim ove i odlični su. Ali nisam jednom stavila njih na usne, izašla i cijel dan bila napolju jer kažem nemam tu neku pretjeranu naviku. Ja sam ona osoba ili nosim mat ili ne nosim ništa. Također od Max Factora stigli su mi novi bronzeri koje apsolutno preporučujem, odlični su. Ja koristim ova, pravo da vam kažem, znači meni su stigli i u nijansi 05 Light Gold i u 10 bronz. Ne znam da li ima još neka nijansa, uglavnom izgledaju ovako. Ovi što je tamniji, on ima nešto kao da se presijava, dok je ovi drugi skroz mat, makar se meni tako čini. Ja recimo sad imam ovaj svetliji na licu, ali dosta puta ste me vidjeli sa tamnijim, prosto kombinujem koji preuzmem. Odlični su mi i jako mi se sviđa pigmentacija, uopšte ne vuče na ono naranđasto. Zatim ovdje imam dve maskare, jedna je od Marka, Big Style Volume maskara. Nju sam dobila na reviji Ane Ljubinković, gdje zaista je bilo odlično. Ovo je čini mi se nova maskara, ja volim ove Markove maskare, inače ako ne znate, Mark je da kažemo pod brand Avona. I sviđa mi se, jako lepo izvije, tačnije jako lepo izgledaju trepavice sa njom. A također dobila sam i Aura Pump It Up maskaru. Jedina stvar koja mi se kod nje ne sviđa jeste što
Oni su svima nama slali ove maskare, ja se zaista jako zahvaljujem, nego što na moj piše Nada, a ne Nađa i tako dalje. Šalim se, naravno, nema nikakve veze, ali maskare super, sad ću vam pokazati kako izgledam. Taljila sam je do sada samo dva puta, tako da ne mogu da vam kažem kompletno mišljenje. Sasvim je okej, lepo se raščašljaju trepavice, jedino što se na nju zakači previše proizvoda, tačnije previše vam izađe iz tubice pa se zamažete, ili se to možda samo meni dešava, ne znam. Zatim ovaj paket koji me zaista jako iznenadio, jer u 9 sati uveče kada vam neko zvoni na vrat i kaže da je poštar, vi prosto ne verujete to i nemojte otvarati ako vam neko bude zvonio u 9 sati i rekao da je poštar. Ovog puta je stvarno bio poštar i donio mi je ovo od DM-a. Sad ovo je prilično teško i teško mi da vam pokažem, jer verovatno znate ako ste bili u DM-u, pored šminke, kozmetike i sličnih stvari, imati deo sa hranom gde se prodaje zdrava hrana i također ovde mi je pozivnica za DM event koji je sledećeg utorka, čini mi se. Tako da snimat ću vam definitivno vlog, zapratite me na Nađa Vlogs kanalu i izbacit ću tamo. Uglavnom, pozivnica izgleda ovako i pozivaju me da idem sa njima na taj event i da tamo isprobavamo neku zdravu hranu i slično. I također ono što me jako iznenadilo, jako mi se svidjelo i slično, jeste ova daska na kojoj piše DM bio i na njemu piše Nađa Stanojević. Ovo mi je ona daska na kojoj možete sečati stvari, ali meni se jako sviđa jer je personalizowana i obično ne biste očekivali da dobijete dasku za sečenje mesa ili što god želite da sečete na ovome sa vašim imenom, ali eto, ja sam dobila. Prva stvar u proizvode jeste ova i u pitanju su galete od kukuruza. Ove nisam probala, moram da ih probam. Ja sve kao čekala sam da vam snimim video da onda mogu da jem sve ovo da jedem. Ovdje na nemačkom piše Maiswaffel, Gesalzen. Uglavnom, ja sam učila nemački u školi, ali kao da nisam. Zatim, naredna stvar koja je ovdje jeste bio Aubergine. Uglavnom, mama mi je rekla da je to patlidžan. Piše bio krem namaz plavi patlidžan. Ja inače apsolutno ne volim plavi patlidžan, ali čula sam se da nekim ljudima koji su ovo probali rekli su da je odlično, tako da ovo je definitivno stvar koju ću probati sutra ujutru. Ako neko od vas probao bilo što od ove hrane, obavezno mi pišite, zato što eto prvi put probam, a delovalo mi je prvo kao neka kašica za bebe. Kad sam već kod kašice za bebe, kad vam već to pričam, ovdje je Apfelmark mit banane. Eto ga moj nemački. Bio pire jabuka i banana. Uglavnom, ako ste gledale baby, kako se to zove, kad smo isprobavali baby kašice, ja i moj mlađi brat Vuk, meni se jako svidjelo od banane i jabuke. Tako da što najgore, ja ne mislim ako je to dobro za baby, dobro i za nas. Znam da je možda ovo čudno kada pričamo, zaista jedva čekam da isprobam ove stvari, jer sam ja neko ko se trudi da jede zdravo, ne volim da jedem brzu hranu i prosto nije da se to govorim da bi rekla vama jedite samo zdravo. Ne, naravno, uzet ćete nekada pojeti čokoladu i čips i pomfrit i slično, ali prosto trudite se, živite što zdravije. Zatim tu imam soja mleko, sojino mleko zapravo od vanile i dobra stvar je što u ovome nema glutena. I također da piše da je organski napitak, meni je bitno da nije GMO, tačnije trudim se da uopšte ne pijem mleko, da uopšte ne pijem soju i slično, jer zavisi šta pijete, zavisi kako je prerađeno i šta sve ima unutra, da li su emulgatori i slično. Ovdje nema ništa toga, nema laktoza, nema glutena, izgleda ovako i može se naći u DM-u. Također ja sa sojinim mlekom, posebno ovim od vanile, koji put ću udariti više u fioku. Uglavnom, posebno s ovim sojinim mlekom od vanile ja pravim smutije, meni je to odlično. Kada nemate kuće, pošto ja ne volim dodajem šećer, med ponekad i tako dalje, ako nemate bananu, možete ubaciti jagode, možete ubaciti neko voće koje nije toliko slatko, stavite ovo mleko, bit će vam odlično. Obavezno probajte i recite mi kako vam se sviđa. Kad sam već kod zaslađivača, tu je agavin sirup, da. Ove se zapravo zaslađivač od agave, možete da ga koristite koliko ja znam, slično je kao i med. Također, ne znam da li sam vam pokazala, ovdje imate kao i mali pečat na kojem piše da je ovo organski proizvod i ovo je definitivno stvar koju već imam kod kuće, nisam sigurna, čini mi se da smo doneli iz neke druge države, ali definitivno želim da probam i ovako nešto. Također sam zaboravila da vam kažem, na većini ovih proizvoda vam dole piše vegansko, vegansko i tako dalje. Nećete pronaći delove i ostatke svega i svačega, pošto to kada krenete da čitate pozadi, ja recimo više uopšte ne jedem čips, uopšte ne jedem tako neke stvari, jer kad čitam sve ono čega možda može da bude, odlučim da je bolje da to uopšte ne jedem. Uglavnom, to je bilo to, ovo se pretvorilo na video apsolutno o hrani. Ja se nadam da vam se svidio ovaj video, ja sam zaista zahvalna svim ovim brendovima i firmama što mi ovo šalju. I također, ako biste želili da vam svakog mjeseca pravim ovaj video, obavezno mi pišite. Ovo su neke stvari koje ja dobijem, isprobam, podelim mišljenje sa vama i slično. Tako da, eto, to je bilo to. Ja sad konačno idem da napravim smutije, da ga popijem i da uživam. Tako da, to je bilo to. Hvala vam puno što ste gledali ovaj video. Ako ste isprobali neki od ovih proizvoda, obavezno mi pišite u komentarima. To je bilo to. Izvinjavam se što seckam 1000 puta, ali ja bukvalno moram da ovako sednem i da dišem, pošto prebrzo pričam. Izvinjavam se. To je bilo to. Hvala vam puno što ste gledali ovaj video. Nadam se da ste uživali i vidimo se uskoro. Ćao!
my closet.